Snimam. Pozdrav ljudi, dobrodošli u moj novi klip, kao što vidite danas smo tu sa Vidom i idemo malo mi jedno istraživanje. Ajoj, pa tu koprive. Upade mi u sred riječi. Ajoj. Ma proćmo. Ma kaki, evo to ti vidiš. Idemo. Pogledaj. Ma ide, proćmo mi tuda. Pa proći ti moj. Ljudi, mi ćemo proći, ja vam kažem, gledajte sad. Gledajte, ja ne znam, vidite šta je ovome vamo. Dobro, tu prođe dinosaurus, koliko je čisto. Idemo s one strane. Idemo, vidite, sad ću ti ja pokazati. Ti zapita kao ti dobro. Zašto? Ne možeš vidiš da je vamo put, pa vidi. Ma kakvi put? Aj ti to sve skrš pa ću onda proći. Marš. Ide. Oj, to prive. Ajde. Jel ide? Ne ide. Ajde. Ujebote. Ovo family friendly kanal. Ha? Ajo. Okej, vidi, ajde, silaz dolje. Govori. Jo. Otkud ćemo mi sad tu prijeći? Ljudi, moj novi klip. A ti to snimaš. MT, ajde, bo kak mene niš ne pika. Mi smo došli u sred šume. Aj mi... Nemoj mi tu granu silovat. Vidi otkud ćemo mi proći. Gle zmija šta ima vam. Gdje zmija ima? Tam prolazi ništa. Gdje vidim zmije? Što ti prolazi? Znači ljudi, ovdje je okrčeno. Okrčeno bilo prije 5 godina i ne znam... Ajde. Šta ti je? Oba jebo majku svoju. Skip, sad ja dašao snimat klip. Vidite tajni prolaz, dolaz vam. Tajni to. A ti to snimaš? A čorav se izgleda. Vidi, ovo je stršan, evo iznad tebe. Čuj ga, već da leti iznad tebe. Pa jebo majku svoju. Evo, amo, ko uspije sić, uspije. Ko ne uspije, nega pučka. Majke. Ljudi, znači ovdje, gledajte ovo, ovdje prijeći, tu treba moći. Evo, uspjeli smo. Bar neki. Ajde ovdje, gled kost. Kost, normalno, ne to kost. Jo. Kvragu. Evo ga, uspio sam. Što je? Pade se me po glavi. Izašli smo, ljudi moji, iz šume. U stvari nije ni šuma, negdje sve zaraslo. Nastavljamo, kao što vidite, naš put. Idemo znači dalje. Tu ti ona Bloody Mary izašla iz ovoga. Jel? Staj. Ovo je jedan idiot. Pogledajte ovo. Pitam se šta će napraviti. Jel možemo ući? To dobro, nemoj provaliti, što će slati kao da ne možemo. Ja, šta ima unutra, jesi vidio? Ovdje ima samo zmija. Ovdje, apsolutno. Se nije niš promijenilo. Ti fragu. Te nisam baciti ovu bunar. Zato, da ne bi zagadli bunar. Ne, nećemo baciti bunar. Da ne udaraj. Ljudi, malo nam je kamera bila na opačke okrenuta, pa bude malo nezgodnije gledati. Evo sad sam okrenuo kak treba, jer jednostavno nismo bili... Ovdje moram staviti neki efekt da se ne čuje. Jo, vid vrata, idemo ući kroz ta vrata. Nisam ja. Neko je? Nisam ja, Boga
A ko je? Ne znam. Dobro, Ajde hajde. opet da krenem tamo. Čuo? A? Ajde opet da krenem tamo. Run. Vidimo se, vide! Čenja! Da ti kažem, tu ti jedna krmača ima. A? Evo, došli smo do ranjenog čovjeka i vide kako se osjećaš. Jebe me, radi mi sve što hoće, ja ne mogu dalje. Zašto? Jebne fokus. Ajde, čekaj malo. Neće, vidite, ne možemo ga ni strujom oživiti. Sad ćemo ga mi dignut bez problema. Pojed si malo ovoga, bit će ti lakše. Idemo istim putem. Čekaj, idem ja snimiti, ja. Snimaj ovako. Ljudi, ne znam koliko se dobro vidimo, ali mislim da se dobro vidimo. Dobre. Joj, izvinite što nije bilo klipova malo dulje vrijeme, jednostavno nisam bio u mogućnosti, ja nisam imao nekih ideja. Vide otkud smo sve mi ispustili. Evo ga, opet mi tu psuje na kanalu. Otkud, mi smo u Buda izašli, jel tak? Vidi, ovaj se spočeo. Ništa, sad ću vam ja fino okrenuti ovak. Tako da vi vidite. Fino. Dote gdje ima ova budala vodi. Sad i ovaj priča, počeo prikrisam sa sobom. Jao! I vide što me nagovori na ovo. Ne, ti prvi. Ajmo. A daj jed govna. Ajde. Sad ćemo ga baciti. Ništa, ja pričam sam sa sebom, ajde. Nećemo, ajmo. Jedi go. Ništa, sam ti vozi. Udar ću te manje. Ajde. O, vozi Bona. Što ti snimaš? A vid budale. Evo me gore tu vodu jer imam mobitel. Jeste. Čuo? O, vozi sam naprijed. Jao, šta sam našao? Misteriozna stara boca. Neš ti jaš na leđima? Oh! Opet dobar! Naj, s tim sam ja naišao. Idem na put s onim koji se boji obada. Pa ljudi, ili to možete shvatiti? Gdje sam ja došao do Akropićku? Ja, da se ne znam, jel te je naša? A jebot! Joj peče! Idiot. Ja. Nemoj mi tu dahtat. Dođe me ovaj uveo. Kratko. Ovo, ja ne znam šta je ovome. Mi izašli iz ovak očišćenog prostora, on se žalio. A vidite, ima kratke hlače. Ja idem sa radnim cipelama. Šta je vide? Nisu oduševljeni nešto. Idemo nazad. Tam da. Tam već evo pristaje. Šta si rekao? Niste ništa čuli. Ljudi, ništa, to je to što se tiče ovog Ima videa. jedan vic da vam ispričam sada. Dva pastira čuvaju ovce. I on drugom kaže, ajde, dođi vam da te neš pitam. Kaže ovaj, pa si ti kad radi ono? Šta? Jesi ti kad radi ono? Kaže, ko je? Pa u ovcu, znaš. Pa ne. A gdje voliš? Stragal spreda. Ljudi, ništa, to je to što se tiče ovog videa. Nadam se da ste uživali. Nadam se da ste se oprostili svidom, jel sad će dobiti sikiru za vrat. Jel tak daš dobiti? Vidimo se u narednom klipu. Vidimo se za 3-4 i dana.
Dola, što ti pjeva? Jučer je ljudi bio u birti. Popio je 4 pive na Ma šta 4 pive, 5? To je Ti to. lažeš? 5 u Ilovi Hirci. Pozdrav. Stani! A te ovi me sad zatučem. Stani! Jespersku Formula 1. Stani! Stani! Vidim koga šti tuć. Sad kad ja svojim zeknem. Vide!